Агенција Контики после вишегодишњег успешног пословања ове године представља нови бренд под именом Контики Економи. Пажљиво одабрана и објединјена понуда смештајних објеката, студија, апартмана, хотела са 2 и 3 звездице у Турској, Грчкој, Шпанији, Италији, Малти, Кипру, Хрватској, Словенији, Црној Гори, Јордану и Египту. И на крају, оно што је најважније, да је ниво цене смештајних капацитета прилагођен путницима који више инсистирају на садржају одмора и богатству дестинације, а мање на луксузу. Море ће вам бити много ближе уз Контики Економи, који управо стиже. Контики – марка за цео свет.